još smo u toj grupi zakona koji se tiču zdravlja, ovoga puta predlog zakona glasi: u Zakonu o izboru predsednika Republike „Službeni glasnik“ taj i taj, u članu 11. stav 3. posle tačke 2. dodaje se tačka 2a koja glasi: lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. Znači, kao što rekao sam malo pre, kandidati za člana vlade treba da budu u obavezi da imaju to lekarsko uverenje, to treba da imaju i kandidati za mesto predsednika. I mislim da je to potpuno logično. Kao što sledeći predlog zakona se odnosi na poslanike. A to znači da ne smemo da dopustimo sebi da nam se makar među kandidatima, a kamoli kod izabranog predsednika, pojavi neko ko nije sposoban za rad u državnim organima. I to ne iz fizioloških razloga, nego iz nekih drugih razloga koje savremena medicina definiše kao F dijagnoza. To imamo očigledan primer. Imamo situaciju da neko kaže da će napraviti fabriku čipova pre 6 godina. Ništa od toga. Imamo situaciju da neko kupi na buvljoj pijaci lažni znak Mercedesa, da ga zalepi na autobus Ikarusa i da kaže: evo investicija. Imate nekoga ko vam dovede tenis, neku firmu iz Nemačke, koja kolje svinje, pošto Srbi nemaju pojma da kolju svinje. Kakvi to? Jezda je nešto Karađorđe izvozio za Austro-Ugarsku, odnosno Carevinu i Miloš Obrenović i još mnogi drugi, ali sad će da nas nauči Nemac kako se kolju svinje. I onda vam to kaže da je to civilizacijski napredak. Ili vam neko kaže da u stanovima preko 4. sprata ne mogu se prave deca. I da je to podatak koji je važan za izgradnju stanova na severu Kosova i Metohije. Ili da vam kaže da ima da napravimo, naravno uz Kineze, kanal Dunav-Morava-Vardar, pa da onda ta voda ide u koje more? Egejsko ili Crno more? Pošto Vardar ide u Egejsko more, a Dunav ide u Crno more. A voda ne može da ide u dva smera, znači ili ide u jedno ili u drugo. I to ne treba da budete genije, pa da znate, to se uči iz poznavanja prirode i društva, ako ste normalan čovjek. Ili vam obećava pola decenije da će plata od sutra da bude 500 evra, a onda sad kaže i ponovo slaže da će od januara da bude 470. Moramo to da sprečimo. Svi na pregled pre nego što dođu na neku funkciju. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje. Za 5, protiv niko, uzdržao niko, od 155, konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.